Bezdušno u zadrugu su među članovima porodice i prijateljima ušli Dragojević i David, Goran i Biljana. Dejan je iste sekunde briznu plaću počeo da se grli sa svojima, a majku Biljanu nije ispuštao. Što plaćaš p, pobednička, pitao je David. Hajde još malo, mi smo naši, govorili su mu David i Goran. Žao mi je zbog svega, odgovorio je Dejan. Bilo prošlo, idemo, svi smo zajedno, nastavio David. Dejo, dobro je, dobro je. Tešele ga i Biljana, Dejan je pao na kolena. Šta je, idem u kući, da li si lud, šokirao se Davide, Dejan je jecao na sav glas. Žao mi je, ne mogu da verujem da sam kretjen, govorio je Dejan na kolenima. Dobro je, sve okej, okay, lep si ko lutka, rekao je David. Žao mi je, sve mi prolazi kroz glavu i kuće, svi su uz tebe, šta si ti proživeo? Nastavio David, jedva čekam da uđem u kuću, ne mogu da dočekam kraj i nastavio da rida Dragojević. Dok je Dejan doživljavao emotivni lom pred porodicom, Dalila je sve posmatrala i prevrtala očima.